dobrodošli u najnovije emisije Talk Show i ovoga puta pravo osveženje u ovim vrelim letnjim danima. Dobra muzika, dobri gosti, dobra priča, malo plesa, malo ljudi iz sveta medija i tako dalje. Nećemo vam odmah otkriti ko su naši gosti. Ono što ćemo vam u ovom trenutku otkriti jeste ko su prijatelji emisije Talk Show. Mega sponsor fabrike čokolade i bombona Pionir Subotica. Sponzori emisije: kompanija Agroživ, DOO Brixol Vršac i frizerski salon Vojkan Novi Sad. Goran Čomor, Dunja Flash, In Vivo, Branka Sovrlić kreće sad. Branka Sovrlić, 20 godina na estradnom nebu, 17 albuma, mnogo koncerata širom stare Jugoslavije u najvećim halama, hitovi kao što su A tebe nema, Lido Lido Lidija i drugi nisu sve što ostaje iza nje. Novi hit Urnebes i novi album promovisan nedavno u Sarajevu dokazuje da je Branka Sovrlić još uvek naklonjena svojoj publici. Goran Čomor, voditelj emisije Ben Koktel, dobitnik je nagrade za najgledaniju emisiju u Bosni i Hercegovini. Član je Bugarske akademije i član žirija na izboru za pesmu Balkana. Inače, diplomirani je koreograf i 15 godina bio je član ansambla Kolo. Dunja Čerevicki, njena plesna škola Flash postoji 11 godina. Pratila je mnogi pevače našeg estradnog neba. Od 2006. godine napušta plesnu karijeru, ostaje samo koreograf i prelazi u pevačke vode. Nastupila je na mnogim festivalima i snimila svoj prvi album. In Vivo. Posle 5 godina konačno se pojavio njihov album prvenac Party Manijak. Na albumu se nalazi 13 pesama, a na istom sarađivali su sa Jelenom iz grupe Zana, Cecom Slavković, Ivanom Selakov, Dadom Polumenta, Mitrom Mirićem i mnogim drugim. Na albumu se nalaze 4 dueta. Igor i Neven sami su radili muziku, tekstove i aranžmane, kao i produkciju spotova. Videli ste ko su naši večerašnji gosti, dobro mi došli. Bolje vas našli. Hvala, bolje. Kako ste? Odlično, sjajno. Nećemo pariti, nadam se da ću. Ukočno. Tek ćete biti. Da, da. Krećemo da se družimo, aktuelno. Branka, šta je kod vas aktuelno? Pa evo, kod mene izašao je nedavno moj CD, tako da, eto, pesme su aktuelne, putujem s televizije na televiziju. Jako mi je drago, pošto sam ovako postigla da je veliko interesovanje za moje pesme, napravila sam pauzu malo preko 4 godine, posle ono hita Opasna žena i sa Halidom onaj duet što je bio predivan, s Bešićem normalno, Rana jesen, i evo sad se mogu pohvaliti da su se već izdvojili nekoliko čak pesama, Urnebes sam napravila pravi. Uradili ste i promociju albuma, ali tako? Da, bila je promocija, jesam prezadovoljna, promocija mi je bila u Sarajevu i eto, napravila sam malo drugačije nešto, iako svi znaju da mi imamo dva restorana, ali ja sam nešto htjela posebno, pošto sam mogu pohvaliti da sam ja malo drugačija, malo posebno, uvijek idem nešto napred i napravila sam tako malo pravo u onom nekom hollywoodskom stilu, u dvorištu naše vile Golubica, tu je i bazen, malo se poslije kupalo, imalo je svega, znači od škampi, od morskih plodova, svih ti džakonija, pošto mi pravimo i cateringe normalno i na kraju normalno i naše janje na saražnje, tako da je bilo druženje pravo, jer sam se potrudila zato što toliko sam godina na estradi, ovo je već 17. CD, svi ti novinari, kolege, svi smo mi nekako malo i povezani, prijatelji, i tako da to bude povod za neko pravo druženje, ne samo CD, ujedno je bila dvostruko veselje, pošto je moj rođendan bio tada, tako da smo, eto, malo da se družimo, jer stalno smo u nekoj frci, žurbi, jedva da se malo ispričamo, pa je to bio i povod da ovako za malo neko veće druženje. Lepo. Kako ćete provesti leto, da li ćete negde na odmor? Pa, obavezno. Evo, već sam bila malo u Tunisu, ali, nažalost, bila je kiša, pa samo dan i po sunca. Ali, ići ću sigurno još negde, volim i neku egzotičnu zemlju, ali već sam bila, ići ću u Dubrovnik, jer tamo imamo kuću, pa bar 7 dana. Inače, volim da promenim, da budem svuda onako pomalo, ne drži me mesto, a i moram se vratiti kući, jer čekaju i druge obaveze. Poslovi i obaveze. Da. Hvala, Branka. Gorane?
Dobar dan. Dobro nam došao. Hvala, pa. Teşekkür krude. Kako kažu, znaš, ovim novim turskim serijama koje gledamo, svi dobro, bolje vas našao, dobro došao. Sve učim, da. Kod mene nema ništa novo, ja sam samo došao ovako malo da ispoštujem Danu, pošto ovaj, Dan je falio gost, verovatno je zato mene zvala, pa... Ja, nemoj Gorane, tako si ne može. Tako, ili vidiš da imamo... Nemoj Gorane, molim te, pohvali. Pa da, sam ja onda višem da idem kuću. Gorane, pohvali se i da se dobio nagradu kao najbolji. Pa dobro, da, malo sam... Najgledanije emisije. Jeste, hvala. Čestitamo. Hvala puno. Dobio sam nagradu za najgledanu emisiju u BiH. Pošto su tamo delili nagrade, a ja pretpostavljam da sam gledan i u okruženju, znam da u dijaspori jesam gledan i da imam dobre rejtinge, a nije me danas zbog toga zvala. Kažem ja vama zašto me je zvala, što je treba nekako će da malo pravi ludilo atmosferu, znači treba jedna budala pa onda dove mene, to je. Ali dan je sve oprošteno. Dobro, Gorane, ti u... Pitaj ove momke mlade, da, Dunju, pitaj In Vivo, šta kod njih ima, no, oni stvaraju, oni su mladi i oni... Inspirativni, znači oni prave pesme, znači ja samo dište šta ja drljam, Gorane, kako nemoj ide. Da budeš previše skroman, ti si dobar i super voditelj i ne može se bez tebe, ne mogu neke emisije da budu bez Branka, tebe, znači tu trebaš da Branka malo me poznaje 20 godina, pa se volimo, pa to zato tako kažem. Nije lepo, zato... Gorane, mnoge aranžmane nudiš tamo u emisiji. Nudim ja svašta. Jesi iskoristio neki? Yes. Gde? Ja prvo sve što delim, ja prvo probam. Znači, tako delio sam sa tim preparat za potenciju, morao sam da probam. Ja. Znači, delim sad, evo, idem preko njih za Španiju, bio sam u Egipat i to sve u fulu, pravo da ti kažem, to tebi savjetujem. Ako nešto deliš prvo, i to ono najskuplje, ti da probaš, da bi znala da preporučiš, jeli, narodu, ja neću da lažem, ono što probam, ja preporučim, što valja, ja pričam mnogo lepo, a ono što ne valja, ja samo pričam malo lepo. Tako, bravo. Dobro, lepo, In Vivo. Novi album. Da, novi album. Prvi zvanični album. Prvi album, prvena. Nekako, zvuči pa kao novi, jer deluje svima da ste već imali album. Pa da, pa stalno spite ljudi, kad smo tu napravili to posle godinu dana, kao, dobro, kao kad ćete novi album, rekao, pa imamo jednu pesmu samo, znaš. I sad, pet konačno, godine je prošlo, ako se ne vrbi. Pet godine, četiri, bravo. Pet, da, tako. Četiri, pet, i konačno, eto, stvarno smo... Tih pet godina posvetili neko svirkama, kao da se mi izgradimo kao muzičari. Drugo, posvetili smo radu na pesmama. Znači, mi smo od ovih 13 pesama koje se nalaze na CD-u uradili sigurno 20 za ovih pet godina, ali smo se odlučili na kraju za tih 12 pesama, pošto jedan je remiks. I šta ti kažem, prezadovoljni City Records kao izdavač. Mislim, da, to je ono što nam je od početka bio kao san, znaš, da za njih izdamo, da kao postanemo kao afirmisani muzičari. I ništa drugo nego da se stvarno sve želje ostvaruju i sami dueti koji smo eto snimili. Četiri dueta, tako? Da. Tako je, možda sam... Cvija, Mitar Mirić. Cvija, Mitar Mirić, da, do polumenta i saradnja sa Generacijom 5. Eto, to je u principu možda i najveće iznenađenje. Da. Kako se Generacijom 5, kao otkud se Generacijom 5, ono oni još postoje, kako šta. Da. To je jedna predivna balada koju ćemo promovisati potom potom. Da. U rock fazonu, pop rock, nešto što ne liči na ovo do sad što smo radili, ali mislim da će biti pravo osveženje, pravo iznenađenje. Mogu da vas zamislim u tom rock fazonu. Da. Dobro, bilo je saradnje, ne u vidu dueta, ali sa poznatima i u nekim drugim sferama, Ivana Selakov, pa Jelena Zana, je li tako? Pa tako, jeste, naravno. Da, to su u stvari ljudi koji su nama manje više izašli u susret, recimo kod Zane smo snimali pesmu Narkoman na početku karijere, kod Srđana Mobidika, tu. To su sve ljudi koji su prepoznali u nama nešto, ne mogu da nazovem to kvalitetom, ali sigurno neku novu energiju. Novu energiju, da. I Jelena nam je stvarno otpevala. Znači imamo što se pratićih vokala tiče Ivanu Selakov, Cecu Slavković, Jelenu iz Zane, Madam Piano. Pošto smo sad uradili novu verziju, nijedne sad koju svi znaju, sad je to više kao balada i Madam Piano je otpevala pratićih vokala. Tako da stvarno, kako ti kažemo, eto, od generacije 5 kao rock legendi do Mitra Mirića kao folk legende, da, do pomenta naša ono Cvija. Uhvatili smo, da, sve smo, komplet. Da. Dobro, ono što je interesantno jeste da ste muziku i tekstove sve radili vas dvojice, ali tako? Tako je, kao i od početka na svim pesmama. Da, da naglasim da je Dado pomogao za ovu pesmu Party Manijak, pošto ga nismo, zaboravili smo, tako smo... U njoj se i zove album, ili tako? Jeste, da.
Lepo, boga mi. Spot je urađen za pesmu Devica. Devica, tako i to je posljednji spot koji smo uradili sa Mitrom, onako lud, otkače spot kao što i pesma na kraju krajeva. Pesma već posle nedlju dana postala hit i evo, nakon toga se i radi dan danas. Bukvalno, posle nedlju dana, znači na svirci je bilo potrebno samo da započnemo strofu i dalje. Najustavno. Hajde, pogledamo spot. Hajde. Dana, ljudi moji, to je drama. Ne da ona, ne da, ne da, ispod vrata, ni da gledam. Ovu kulu ni Napoleon ne bi osvojio. Nisi devica, ni kaluđerica, da ti ne paše sve što želim ja. Imao sam pre veze i vesice, ali sa tobom želim da skrasim se. Nisi devica, ni kaluđerica, da ti ne paše sve što želim ja. Imao sam pre veze i vesice, ali sa tobom želim da skrasim se. Da ti ne paše sve što želim ja. Imao sam pre veze i vezice, ali sa tobom želim da skrasim se. Nisi devica, ti kaluđerica, da ti ne paše sve što želim ja. Imao sam pre veze i vezice, ali sa tobom želim da skrasim se. Devica, ni kaluđerica, da ti ne paše sve što želim ja. Imao sam pre veze i vezice, ali sa tobom želim da skrasim se. Nisi devica, ni kaluđerica, da ti ne paše sve što želim ja. Imao sam pre veze i vezice, ali sa tobom želim da skrasim se. Zaista smo uživali i nastavljamo priču. Da li je možda u planu još neki spot, to jest za još neku pesmu? Pa da. Pa da, mi možemo da se pohvalimo da smo do sad snimili 7 spotova. Da, verovatno je zato ljudi... za pola albuma. Da, za pola albuma. Verovatno je zato ljudi misle da smo imali album. Da, planujemo stvarno, pošto mi sami kao imamo produkciju za snimanje spotova, planujemo za svaku pesmu da uradimo spot. I ovo je sa Mitrom možda posljednji spot ovog tipa koji ćemo raditi. Znači, zadržat ćemo se mi za, na onim spotima koji imaju priču, koji imaju scenariju. Koji se snimaju malo duže, da. Ovo smo ipak za dva dana. Pošto navikli pa, par meseci da snimamo. Navikli čitava priča bude u spotu. Tako, da. Tako. Kao mali krimi film. Pa, šalim. Ovaj, da li ćete negde nastupati ovog leta? Pretpostavljam da hoćete, pošto je to vid promocije. Gde ćete sve putovati? Svuda, ono, Srbija, Bosna, Hrvatska, dijaspora. Evo, možemo na najavimo prve te svirke, pošto stvarno imamo celo leto. Brus, Medveđa, Nevesinje, Bileća, Foča, Usti Koline ćemo na trgu da sviramo. Ne znam, to je već svirke, stvarno, ono, celo od polovine jula i Negotin tamo i ne znam, stvarno ima puno svirki. Pa... Cile vodi računa, ne morate, jel tako? Da. Dobro, da li ćete negdje i odmarati?